Vraćamo se Suzani Trninić i njenim gostima. Jedan od njih je Veran Matić, direktor fonda B92. Hvala Mašo. Dakle, ispred fonda B92 ja u ovim trenucima razgovaram sa Veranom Matićem. Dobrodošli. Hoću da pričam o onome što je veliko iskustvo fonda. Dakle, godinama se unazad prikuplja pomoć, stalno pomaže. Nažalost, to je ono čime se bavite. Dakle, na šta ste fokusirani u ovom trenutku kao fond? Fond je osnovan pre 10 godina, sad slavi 10 godina, ali B92 radio ima veliku tradiciju. Jedna od najvećih naših akcija koju smo radili, koja me podsjetila sada, to je bila pomoć ljudima koji su proterani iz Krajine, iz Hrvatske za vreme Oluje, kada smo pomagali danonoćno onoj koloni, vozili pomoć sa taksistima beogradskim do Bajkala. Distribuirali tu pomoć onima institucijama koje su tražile od nas, dakle koje su nam govorile šta im tog trenutka treba. Od kriznog štaba beogradskog, koji je daleko imao najveće potrebe i naravno za samo Brenovac. Mi smo se oslanjali samo na te pozive, nego smo i sami zvali ona mesta koja smo i po vestima prepoznavali kao kritična mesta u kojima ima manje pomoći od, ne znam, kraja Ljubovije, Osečine i tog dela do, evo danas, Smederevske Palanke, u kojoj smo poslali jedan šleper vode koju smo namjenski kupili. Dakle, niko nije donirao, ali smo kupili po proizvodnoj ceni, bukvalno onako koliko je dovoljno samo da fabrika, to je Duboka. To je mehanizam rada. Danas je prvi put smo poslali neku pomoć i u Banja Luku, dakle i van zemlje. Fond B92 radi i van granica, tako da i ovdje po želji nekih donatora, ali i po našem programu nekom, poslali smo i van u Banja Luku tu pomoć. Jel postoji nešto za čim imate sad posebne potrebe? Kako je prošao sad ovaj prvi udar, mi želimo da se specijalizujemo za one potrebe koje imaju bebe, deca, majke, dakle porodice sa više dece, i po tome smo nekako, u tome smo najpoznatiji po bici za bebe i bici za porodilišta, i želimo sada da i na dugi rok se fokusiramo u tom smeru, jer i sada postoje velike potrebe i za smeštajnim kapacitetima za majke sa decom, sa bebama, kojima ne odgovaraju ovi kolektivni praktično centri, ali i hrana za bebe, nešto i odeća, higijena, pelene, nešto što je najvažnije. Sutra ćemo ovaj festival Med in Belgrade, koji se održava, zajedno sa organizatorima radimo akciju da svaki posjetilac donese paket pelena i da to bude neka vrsta ulaznice za ovu manifestaciju. Dakle, znamo da će još jako dugo biti potreba u ovoj oblasti. Roditelji sa decom će se vraćati u Obrenovac. Tamo neće više imati ili krevetac, ili ne znam, kolica, ili knjige, slikovnice, sve ono što je deci potrebno. I mi želimo, dakle, da sada već počnemo da prikupljamo i tu pomoć kako bi oni dobili sve ono što je neophodno onog trenutka da se, kako tako, normalizuje njihov život u samom Brenovcu. Naravno, tu su i finansijske sredstva kojima ćemo također se fokusirati na taj rešavanje tog problema. Jel već imate one koji su spremni da pomognu kad je reč o tom delu, dakle da se uslovi pripreme za povratak porodica u ta poplavljena područja? Kako da ne? Neki se raspituju, a neki su već spremni da daju nekakva sredstva, nekakve donacije. Kako vam to izgleda? Jel to može da bude neka ozbiljnija pomoć, da se u većoj meri reši problem? Pa ja se nadam da ćemo napraviti takvu organizaciju. Mi radimo na duge staze, mi ne radimo na dok traje sad ovaj problem. Mi smo, dakle, koncipirali cijel taj rad na ne više meseci, nego verovatno i više godina. Fond B92 ima veliki kredibilitet i naročito zbog toga što veoma smo transparentni u onome što radimo i što unapred dostavljamo sve potrebe i vezujemo i donatore uz te potrebe. Naša velika, znači isto kao što smo radili sa inkubatorima i sa samim porodilištima, i onda naravno izveštavamo o samim rezultatima. Već danas je, na primjer, mislim, tu se ukrštaju ta dva projekta. Danas smo imali jednu donaciju, najavljenu donaciju, ona će se dogoditi
biti narednih dana za u nastavku akcije Bitka za porodilište. Dakle, bez obzira što imamo ovaj jedan ogroman problem sada, imamo i donatore koje žele da, da se to nastavi. To je donacija od 100.000 eura za rešavanje problema dva porodilišta u Srbiji. S jedne strane, s druge strane, imamo kompanije koje vode naši ljudi vani, koje žele također da se uključe i koje su do sada uključivali u akcije fonda B92. Zanimljivo je, jedna od njih je sama predložila, pored svoje donacije, predložila je da oni također budu određeni aktivisti samog fonda B92 i ove akcije i da svojim partnerima pošalju pozive za doniranje ljudima koji zaista nemaju nikakve veze, dakle širom sveta, imaju veoma razgranatu mrežu poslovnih partnera. Tako da već danas je na veliki broj, ogroman broj adresa otišlo to zajedničko pismo koje smo potpisali. Dakle, ja se nadam da ćemo sa iskustvom koje do sada imamo i primjenom tog iskustva uspjeti da zaista od ovoga napravimo i nacionalnu i globalnu akciju. A šta vam to iskustvo govori? Hoće ovo da traje, koliko traje ta euforija, pa se onda ona negde završi. Uvek je to tako. Ljudi se javljaju, da. Pa im interesovanje opadne. Uvek je to tako. Međutim, mi računajući na to, mi upravo zbog toga dugoročno planiramo i svaka naša akcija je dugoročni plan. I već iduće nedelje će biti praktično pušten jedan portal koji se zove donacije sa domenom RS, preko kojeg će bilo kog dela sveta također moći da veoma precizno donira za određenu svrhu. I to će također biti jedan generator prihoda. B92 kuća također organizuje veliki broj manifestacija, već u ponedeljak veliki vaterpolo, kako bi rekao, meč, ali više je to show sa najboljim našim klubovima i najboljim našim vaterpolistima na kojima će se prikupiti, nadam se, nekoliko desetina hiljada eura za ovo. Znači, onda sledi čitav niz nekih drugih sportskih manifestacija. Možda će veoma brzo ići i letnja verzija Ulice otvorenog srca. Tako da, znači, sve zavisi od tog dobrog planiranja, dobrog plana i dobre motivacije. Dakle, ako mi zastanemo, mi koji smo organizatori svega toga, inspiratori, sa tom motivacijom, onda će stati i akcija. Ali ako mi budemo uvek imali inovativne, kreativne manifestacije i ako budemo dokazivali potrebu na uspešan način za tom pomoći, mislim da će se ona prikupljati uspešnije nego kada se to prepusti samo nekoj inerciji i nekoj dobroj volji. Mislim da na tom planu, bar onaj deo što se nastiče, bit će veoma uspešan. Mislim da je ovde jako važno da se nekako prepozna ogroman kapacitet kod naših ljudi van zemlje. Mislim da taj kapacitet do sada nije na pravi način iskorišćavan. U nekom Miloševićevo vreme on je zloupotrebljavan, pa ne znam. A neko je nedavno rekao, i tako i 90-ih, kad je bio rat, toliko slika je bilo kako stiže pomoć iz inostranstva, ta pomoć nikad nije stigla ovde. Ali imate i drugu neku priču, to su ove gužve na granicama. Dakle, ta pomoć koja krene, pa onda neko mleko ostane zaglavljeno, jer se ne zna kako će to sa tom carinom. Postoji i ti problem. Da, to je sad pitanje organizacije. Znači, i u ovoj oblasti, naravno, je organizacija društva veoma loša, veoma slaba. Jednostavno, kada imate tu vrstu aljkavosti na nekim mnogo višim nivoima, na nivoima gde bi trebalo država da uređeno funkcioniše, onda u ovakvim situacijama takođe institucije sistema ne funkcionišu na pravi način, nemate fleksibilnosti. Ali evo, mislim, kako prolazi vreme, nekako je, mislim, da se neke stvari na nekim nivoima ipak dolazi do nekog uhodavanja. Kakva vam je saradnja? Kakva je saradnja fonda sa organizacijama koje se pre svega bave tom vrstom pomoći? Dakle, sa Crvenim krstom i sa ostalim? Mi sarađujemo sa svim organizacijama. Dakle, i kada prepoznamo da je Crvenom krstu u nekom delu potrebna pomoć, odnosno gde se oni pojavljuju kao najbolji mogući distributer ili najbolji mogući kanal za distribuciju te pomoći, mi onda dostavljamo sve ono što mi prikupljamo. Jel jeste Crveni krst dobar kanal za distribuciju pomoći? On je jedan od kanala. Ne znam, dakle, ne mogu da vam kažem, pretpostavljam da pitate zbog ovih današnjih nekakvih događaja, nekakvih informacija. Jeste, da dolazi i do nekih nesporazuma, da nekada ljudima koji se bave Crveni krst i otežava posao koji pokušavaju da urade.
Mislim da je to stvar koju treba, sa kojom treba veoma oprezno manipulisati, kažem, upravljati u javnosti. Svakako da bi bilo veoma važno da novinare istražuju i te teme i da zaista imamo dokumentovane dokaze nekih nesporazuma ili nesposobnosti ili, ne znam, lošeg rada. Jer jako je važno da tako nešto postoji kako bi se usavršavao sam rad. Jako bi bilo važno kada bi Crveni krst našao neki transparentni način za predstavljanje načina na koji radi, odnosno na koji način distribuira pomoć, kako dolazi do pomoći. Mislim da je to strašno važno kako bi ostala nekakva vrsta vere u takve institucije i u humanitarni i filantropski rad. Samo veoma teško se gradi poverenje, ali se zato veoma lako razruši poverenje nekom proneverom, nekim kiksom i tako dalje, tako da o tome treba jako voditi račun i bilo bi dobro dok se pojavi što pre nekakva platforma koja bi govorila o tome koliko je stiglo, a koliko je onda distribuirano. Imali smo priliku da vidimo u našim vestima, dakle, devojka koja volontira u Krupnju, koja govori o tome da ovde stiže pomoć, ali ta pomoć se nalazi na jednom mestu. Ona se tu potpuno razgrabi, neki to već unose u prodavnice i prodaju. Dakle, ko može uopšte u ovom trenutku na to da utiče? Pa da, lokalna samouprava, mislim, oni su prvi ti koji treba da napravi tako čvrstu organizaciju da zaista svi oni koji dođu, volonteri, mislim da vide sam taj prilog iz Beograda i koji vide jednostavno apel za pomoć, dođu i onda jednostavno nema smisla to što su radili ili vide ovakve neželjene slike. Dakle, ako ne profunkcioniše lokalna samouprava, meni je malo čudno što do sada još niko nije, ne znam, smenjivan, osim, ne znam, gradonačelnik u Šapcu se je dao podnostavku, ali mislim da na tom nivou sigurno postoji jako puno prostora već sada da se neki ljudi sklone kako bi došli neki ljudi koji mnogo zbiljnije i mnogo bolje znaju da upravljaju upravo ovako kriznim situacijama i da upravo zbog tih mesta koje su potpuno razrušena ili kojima je potrebno uvesti nekakav red. Mislim, isto onako kao što je postavljen general Diković, trebalo je, dakle, i odavde slati u svakoj sličnoj situaciji ljude koji sposobno mogu da reše nekakav problem, ne znam, u Krupnju, mislim, ili na nekim drugim. Da se ne zadržavam toliko na postavljenju generala Dikovića u Šapcu, da iskoristimo još samo, dakle, ovo vaše gostovanje. Šta je danas najveći problem iz iskustva rada fonda? Na šta biste, pošto imate priliku, posebno apelovali? Na prvo mesto mislim da država mora da uspostavi veoma ozbiljnu strukturu institucija i ljudstva koji će u narednih godinu dana najmanje raditi na prikupljanju donacija za veoma ozbiljne projekte. S druge strane, naravno, moramo imati stručnjaka koji će te projekte praviti i pisati. Niko neće dati donacije ako ne budete podneli nekakav dobar, veoma ubedljiv i uverljiv projekat. Mislim da jako puno novca postoji i u međunarodnoj i u Evropskoj komisiji koji nisu do sada korišćeni na pravi način, znate, i za pruge i za ne znam šta, upravo zbog toga što nije bilo dobrih projekata. Dakle, jako je važno sada da dobijemo ekspertizu u procenama štete, u tome na koji način tu štetu sanirati i da to mogu da pretoči u veoma ozbiljne projekte za međunarodne institucije. Ja ne verujem mnogo da tu se nalazi taj veći, ozbiljniji novac koji može rešiti kapitalne stvari u Srbiji, dakle infrastrukturu, 300 mostova, velike delove pruge, velike delove puteva i tako dalje. Dakle, to je, čini mi se, nekako prioritet. Na drugom mestu je ta mobilizacija. Jako važno da se ona unapređuje, a ne da opada, ne da se dozvoli da opada, nego da se unapređuje ka efikasnim načinima prikupljanja pomoći, prikupljanja znanja naših ljudi, na primjer, koji su eksperti u različitim oblastima u svetu i koji mogu tu ekspertizu podeliti danas i da ne moraju da dolaze ovde. Dakle, taj kapital u znanju je u ovom trenutku veoma važan, a mislim da postoji velika volja kod naših ljudi da učestvuju u tome. Slika Srbije u svetu mnogima smeta, naročito tim ljudima koji žive u tom svetu i imaju određene probleme i sigurno je da bi oni želeli da menjaju tu sliku Srbije, naročito da predstave ovu sliku solidarne Srbije, danas nekakve humane Srbije, koja traže takođe jednu vrstu solidarnosti od strane sveta. Mi smo ovde, može se reći, uradili
i više nego što je trenutno se moglo, a dovoljno bi bilo neka umerena pomoć svakog od njih spolja da se zaista naprave nekakvi ozbiljni pomaci u nekom dužem vremenskom periodu. Jako je važno da se sve planira na vremenski period i da se odvoji ono što je sanacija štete od onoga što država mora da uradi, to su reforme. Ne smije se zaboraviti da se moraju doneti zakoni svih ovih 20 i ne znam koliko do kraja juna i tako dalje. Taj život ne smije da stane. Mislim da je jako važno da te dve stvari budu komplementarne i da ne bude ova katastrofa sada alibi za i odstupanje od onoga što se mora uraditi u strašno brzom vremenskom periodu. Hvala, Verane, što ste govorili u specijalnoj emisiji B92. Hvala, sigurno. Mašo.